Én nekem nagyon tetszik, különben ezek az éjszínek. De nem csak a színek, hanem nekem az a... Hát tudod, ez naplemente, de nem az a hagyományos naplemente. Igen. És akkor én ezt szeretem, Usam komada i neće svima raseći. Šta da radim sad? Ja nisam mislila da toliko da... Pa tu je 10, ne mora biti veliki. Isto treba da dođe ovde, da doletim ceca, da još grana da radim. Gdje će biti još? To će biti ceca. Dobro, eto. Pozdrav, Eva, pozdrav. Evo, imamo malo zakašnjelog člana. Dobro, ali zato se ti redovno prijateljuje. Pa i meni dolazi devojka, ne znam da se zezna. Jo, danas je subota? Da. Može, to. Ne, treba mi 2. Pa sam žena. Ne, to će se skidati sve, ne boj se. Samo da se osuši, to mi je jako važno. Ja sam jedne godine, ti se... Josip zna bolje, kad sam ja uzeo... Hova mélyte? Szerintem mondta a Jadránk, hogy ne menjünk erre, mert rossz az út. Hogy még rosszabb az út. Uzeo sam cvetića, listove i nalepio i cvetove. I ja to izložio, ali došla jedna žena, ne sjećam se koja, i ona krenula to da skida. Mislila je da se to nalepi. Ali i mi svi to radimo amaterski. Mala je tu baš ono što kažu pravog. Do sad nisu znali. Nekak stari ljudi, nije stari, stariji, ja ću kažem. 55. Čekaj, je li postano? Aha. Dobro. Saznam sam. Da. Mislim, ravni se to tako nešto raditi. Kad se nešto razvije, posle možda se sklopi, ali neće se. Tako što uvijek biti kilavi, deca, hajde, svaka, ovaj dođe, onaj ne dođe, ovaj tamo sedi, onaj tamo sedi, on dođe. Znaš, pa unuka sutra dođe, da li će kod ovih, da li će kod ovih. Mislim, to su već komplikacije. Da, dalje kad gledaš, da, to je, nije da neće funkcionisati, ali... Radiš se slikao, šta si radio sad kad je korona? Stjero pozdrav. Vidi, imaš li ti još kisele vode ili? Da. Ti nisi radio, ali sada? Nema vode.
da džemljer, jao kako je dobro. Baš sam gledala ovde ove tornjeve, kako je dobio onu granulaciju. Interesantno je. Da, sve bolje i bolje. Interesantno. Pa to je ta tehnika, zato kažem, treba probati, eksperimentisati. Ali on se drži ovog motiva baš dugo i sve bolje i bolje. Ali to u raznim. Kako je dobro, strava. Ima sad takvih materijala da možete Da li je vaš rad? ispuca onako kao Da, kao samo treba ih znati. Diga stavimo ovo sad. Ta radnje se zatvorila, malo skupo to prodavali. Nema sad tu radnje. Pa nema, imam u sadu i ove ovom sadu. Pa sad, Evo ovdje kako. Malo ćemo. A ima to. Ima. Ima. Da, jo. Ne znam. Jedan stoc. Zatvorite ova vrata. Ima vrata tamo. Ima? Zatvorite i onda Da tamo. ne bude promaš. Zatvorite i onda imamo tamo prostor i to je to. To je to. Evo to. Pa dobro, lepo je. Lepo je. Evo ga resno. Ja ću. A ni, jel ti zalepljeno? Pa dobro je, baš dobro. gore baš nije tako dobro, žuta se. Resno je tu gdje da stavim. Tamo na vrata. Keš, ako ti ne znaš gdje da staviš, onda više. Ko je ovo radio? Ovo ti pejzaž? Ovo je dobro što si ovaj... Aha, boja je. To je malena rođena moja. Korektno. Dragan, to je dve. Ajde. Pa da, vi pričate, a kažu iznad mene. Jesmo svi sa maskama? Pa nismo. Pa zato što ja... On ne nosi masku. Nosi šešir, šta će? Pa nisam donio, jebe. Rukavice, gdje su rukavice? Bacio sam ih podne vremena. I donesi, imam ja još jednu. Nemoj da mi to Aj, tiše. Maskembal. Na ovako maskembal još nisam.